Dobrodošli u emisiji Milijonaš sa Jaranom. I gledatelji, slušatelji, sad ja nastupam sa Makijom i gledatelji, slušatelji, sad ja nastupam sa Makijom i telefonom. U kvizu Milionar. U kvizu Milionaša. Da, evo, prvo pitanje. Možemo se dobiti bolesti od majmuna. A. Da. Da. B. Ne. B. Ne. To. C. Šta to mene pitaš? Ili D. Glas ljudstva. Glas ljudstva. Imamo ovdje neke glas ljudstva, možeš pitat njih. Ma ne, Posudoluju, vidim da gleda da su. Dobro, šta misliš? Zajebaj. Ajde, šta? Da me oni jebu. Ajde, šta misliš? Ja mislim da je Da. Glas ljudstva. A glas ljudstva onda moramo njih pitat, ne može druge. Oni su zauzeti. Može glas ljudstva tamo, izvinite. Može glas ljudstva? Ne može. Ma daj. Linija zauzeta ne može. Linija je zauzeta, ajmo dalje. Ajmo na sljedeće pitanje. Koliko IQ. Inteligencije, da. Ne znam. Dobro, su izmjerili šimpanzima. Da. A ja bih rekao da je... Čekaj, prečitaj prvo. A. 0 do 10. 0 do 10. B. 20 do 25. C. 50-80. Pa ja bih volio... Ili D. Ne znam, pitaj ljude. Ne znam, pitaj ljude. Ajde, šta bi rekao? Pa nek pitaju ljude. Dobro je, super. Ajde, i još zadnji. Što najveći... Što majmuni... A drži mikrofon lijepo ovako. Što majmuni... Najviše žele... Vole... Raditi. Jaditi. A. Šta piše ovdje? Kradu. Telefone. Ljudima. B. Gledaju. Noćnu moju. C. Igraju se. Love se. I kradu si hranu. svi janu. D. Da idu u politiku. Šta misliš? A na krajeva ja mislim da idu majmuni, svi su u politici. Aj Bog. Evo Bog. Pozdrav. Dobrodošli u emisiji Milijonaš sa Jaranom. Evo ovdje je pitanje. Gledajem se. Kralj Matjaš. Tako se ja zovem. Bio je A. Prodavač. Gdje piše? Sladoleda. Da. B. Vulkanizer. Nizej. Da. Ne. C. Poznati kralj na području Slovenije, Hrvatske i Mađarske. D. Prodavač magle. Ajde, šta je bio? Šta misliš? Prodavač magle je bio. Lijepo, ne? Super. I palna špinjada.
Šta je to, špinjana? Šimpanzima. Ajde, pročitaj još jednu cijelu. Koliko Koliko IQ, IQ je inteligencije intelekcije su izmjerili izmjerili šimpanzima. šimpanzi? Čekaj, imaš odgovore, čitaj. A, 0 do 10, 0 do 10, B, 20 do 25, da. C, 50 do 80, D, ne znam, pitaj ljude. Ne znam, pitaj ljude. Hajde. A šta misliš koji bi bio? Čovjek, znaš, ima oko 90, ne? 90, 120, 80. Da? A šta misliš koliko ima majmun? 80. Nema. B je tačno, 20 do 25. Dobro. Ajde, još zadnji. Šta Šta majmuni više najviše vole raditi? kradu? Kradu. To je kod ovoga cigana. Aj, Kradu. Da, prečitaj, nisi pročitao. Pa evo. Kradu telefone Telefone ljudima. B. Gledaju noćnu moju. To je zajebano pitanje, jel? Nije zajebano. Sad Čekaj, ću ja C. pročitat. Igraju se, love se, kradu kradu si hranu. sijanu, da li D. Idu u politiku? Ma kakva politika? Majmun nema žive veze. ali ima tamo, ima majmuna u politici. Pa ima. Zapače. Znači šta misliš? Znači kradu telefone ljudima, gledaju noćnu moru, igraju se, love ili D, idu u politiku. Idu u politiku jer ima majmuna pukujat u politikama. Tamo se osjećaju doma, jer? Da, tamo se osjećaju doma. Koliko ima pukujat Slovenaca? Bravo, to sam te htio pitat, kako si znao? Evo, Jaran ovdje na Krku s Makijom, evo, čekajte da još mene, kako to kurat, ma ne znam, nema veze. Uglavnom, evo, pitanje za Jaranja, koliko neprimičnina, kako vi to kažete, kuća, i pozdrav na milionašu, evo, opet milionaši, sljedeće pitanje. Sa nama gostima Jaran, evo, iz Noćne more. Evo, pitanje za Jarana. Šta misliš, koliko kuća, nepremičnina, stanova i to sve imaju Slovenci na hrvatskom? Sad ću ti dati izbor. A. 10.000, B. 50.000, C. 120.000 ili D. Nemoj me to pitat. Nemoj me to pitati. Ne. Zašto? Zašto? Zato što A ne, pa to je javni podatak, to nije ništa slagano, to možeš kazati. znam u jedu, ali hoću ti jeći. Ja, koliko si jeko prve? 10.000, 50.000 ili 120.000. 120.000. Bravo, evo, čestit. A znaš koliko je to dosta? Ma znam. Jer, ajde sljedeće pitanje. Imao si Cezara u Noćnoj mori. Da. Cezara si imao u Noćnoj mori, on je da. bio pola Slovenac. Šta misliš koliko ima Slovenija stanovnika? A. 100.000, B. 1 milion, C. 2 miliona ili D. 6 miliona? 6 miliona. Nije. Bip. Kaj ti? Nije tačno. A onda ne znam. 2 miliona samo. Malo. Kako? 2 miliona nas ima. Nije istina. Pa je. U Hrvatskoj ima toliko 2 miliona. U Hrvatskoj je 4 miliona. Pa je. 2 miliona. Dobro, ajde. Dobro, ako maknemo Cezarja, onda je malo manje. Onda je malo manje. Jebe Cezarja. Tako.
Evo ga. Super.